Dozvolite da vas pozdravim i da se zahvalim svima što ste danas došli i što možemo zajedno da pozdravimo predsjednika Pokreta socijalista Vulina Aleksandra. Ovaj grad ima tu privilegiju da je naš predsjednik i ministar dosta često u Subotici i dosta dobro poznaje problematiku Subotice. Ovo je mesto gde imamo jedan spomenik koji simbolizuje neko ne tako davno vreme, spomenik njihove vernosti. Mislim da je ovo mesto odakle se može i treba slati poruka mira, tolerancije i patriotizma. Ja bih zamolio sada našeg predsjednika da vas obrati. Izbori su uvek prilika za dogovor s narodom. Izbori su uvek prilika za dogovor sa Srbijom. Izbori su uvek prilika da vidimo gde smo grešili. Izbori su uvek prilika da vidimo šta smo to dobro uradili. Izbori su uvek prilika da pokažemo do čega nam je stalo. Koje su to vrednosti, koje su nas okupile. Zašto smo uopšte zajedno? Zašto se bavimo politikom? Zato je ovo dobro mesto da baš odavde krenemo u Subotici, da se predstavimo, da se poklonimo, da kažemo koliko nam je stalo do ljudi koji su svoje živote branili našu zemlju. Do ljudi zbog kojih možemo da govorimo svojim jezikom, zbog kojih možemo da kažemo da smo slobodni ljudi. Odavde se šalje poruka mira. Zato što oni koji su se za ovu zemlju borili, oni i njihove porodice najbolje znaju kolika je vrednost mira. Koliko je važno da sačuvamo ono što imamo. Koliko je važno da ne vređamo jedni drugi. Koliko je važno da ne prozivamo jedni drugi. Koliko je važno da sačuvamo ovo parče zemlje i ovo parče neba za one koji dolaze iza nas. Zato smo danas ovde. Zato smo ovde da kažemo da nam je stalo do jedne dobre Subotice, do jedne Subotice koja je dobra za svakoga. Svako ko je ovde zaplakao, svako ko se ovde nasmejao, ima pravo da bude baš ovde i da bude baš odavde. I da mu niko ne govori kad je došao i odakle je došao i kome je došao i kuda je pošao. Dovoljno je da je zaplakao i dovoljno je da se obradovao. Dovoljno je da se nasmejao jednom ovde i dovoljno je da može da kaže da je baš odavde i da je baš izabrao da bude ovde. I nemojte da dozvolimo da nas dele, i nemojte da dozvolimo da nas svađaju, i nemojte da dozvolimo da zbog politike ili bilo čega drugog neko jednog dana razdvaja moju i vašu decu. Nemojte. Dovoljno je bilo nevolje, dovoljno je bilo muke, dovoljno je bilo ratova koje nismo hteli da vodimo, ratova za koje nismo bili krivi, ratova za koje nismo izazvali, ali koje su veći i moćniji od nas tražili. Mi smo bili tu gde jesmo, sa našom zemljom, sa našim narodom. I tako će ostati. Danas ćemo da se poklonimo boljima od sebe, danas ćemo da se poklonimo onima koji su dali više nego što može da se da. Danas ćemo da kažemo da od njih počinjemo zato što se njima uvek vraćamo. Zato što su to vrednosti zbog kojih ovo društvo postoji, zbog kojih mi postojimo, zbog kojih smo takvi kakvi jesmo. A onda ćemo da govorimo o svemu onome što nas čeka sutra. A onda ćemo da govorimo i o privredi, i ekonomiji, i školovanju, ali nemoj da zaboravimo da nema bogatog društva u kome nema slobode. I nemoj da zaboravimo da niko još nije čuo za uspešnu i razvijeniju zemlju koja je neslobodna. I svaka zemlja je nastala na onima koji su se borili za slobodu. I nema velikog razvoja ako ne odlučujete sami o njemu. I ova zemlja je bila siromašna samo kad su drugi odlučivali o njoj. Kad god smo bili slobodni, kad god smo sami odlučivali, bili smo i uspešni, i cenjeni, i voljeni, i bogati. I takvi treba da budemo. Zato krećemo od ovog mesta da se poklonimo onima koji su nam slobodu darovali, zbog kojih smo ovde, a onda da idemo napred, da sa njihovim potomcima, da sa našom decom stvaramo jednu bolju, pravedniju Suboticu, jednu Vojvodinu bolju prema svima i našu dragu, najdražu Srbiju, majku i kolevu svakome od nas. Okay, go.
godine, ali niko ništa ne razumije. Svako društvo mora da zna kako je nastalo. Svaka država mora da zna koje su njene temeljne vrednosti. Sloboda je najveća vrednost ovog naroda, a bez ljudi koji su svoj život dali za slobodu, mi ne bismo mogli danas da budemo ovdje. Ovo ne bi bila ista zemlja. Moram da priznam da sam malo postiđen kada sam video ovo spomen obeležje. Zašto nije dostojanstveno? Zašto nije obeleženo? Toliko je sena mojih koji se borili za ovu zemlju. Zašto su njihova borba srpne? Zašto su njihova majke se stide kada prolaze ovuda i ne razumeju zašto se ovaj spomenik koji država održava i se svi ostali? Ovo ne razumeju. Moram priznati, to jeste dobro pitanje za lokalnu samoupravu i jeste pitanje za čitavu društvu. Zašto se ovo mesto, ova uspomena, održava? Možete vi imati kako hoćete odnos vremena, prema istoriji, prema ratovima u kojim su oni bili, ali ne možete da imate različite odnos prema žrtvi ovih ljudi koji su položili za svoju zemlju. Ovo je mesto odakle pokret socijalizma hoće da se ne pokaže do čega mu je stalo, hoće da pokaže naš program, naš izbor i kampanja, naravno počinje na temeljnim vrednostima kao što je sloboda i naravno da se okreće budućnosti i razvoju i ekonomiju i zapošljavanju i zapošljavanju naše godine. Ali kada već govorimo o slobodi, kada govorimo o djelatnih sami pali, u Subotici ima dece pali boraca koje nemaju posao, naš zadatak je da ide im posao omogućimo, da im ponudimo mogućnost da rade, da im pokažemo da nam je stalo to što je zbog njih roditi, u tome se poravljamo bez obhodnika. Šta očekujete sad na lokalnim i na pokrajinskim izborima? Očekujem da će građani glasati za sebe, očekujem da će glasati za bolju Suboticu, očekujem da će glasati za Vojvodinu kako se skupio, ne Vojvodinu kako su imali u godinu 6. godinu, ne Vojvodinu koju ste imali najveći i koju imate najveći broj korisnika na čemu socijalnu pomoću, već imate Vojvodinu koja će se razvijati i ako ništa drugo, bar ćete imati Vojvodinu koju ćete moći da verujete. Vojvodinu koju ćete moći da verujete u nosioce vlasti, da se zaista bore za vas, da vode računa o javnim finansijama, da vode računa o poslu koji su dobili, da neće najveći deo svog vremena sve stranče kada policijama štampu, neko će raditi ono zašto smo plaćali. Očekujem da se predstavimo građanima Vojvodine i naravno očekujem da